Dragi prijatelji, mladi ili malo stariji, i vi najstariji, koji ste mi poželjeli brz oporavak posle ove bolesti, ove napasti, koja nam ne da da normalno živimo i radimo. Ja vam se zahvaljujem, a naravno kako bih mogao da vam se zahvalim, nego onim što najbolje umem da radim, a to je da napišem neku pesmu o tome. E, upravo sam, ležeći u bolnici, napisao pesmu Drvene noge. I pročitaću vam, dakle, jedan deo te pesme za početak. Pesma je podugačka.